U Beogradu su uz pomoć Europola uhapšena četvorica muškaraca zbog sumnje da su 2021. ubili malog Skoleta. U garaž, idem u garaž, dole dvoje. Radi. Imamo gore. Ajmo! Policija! Policija! Posle 3,5 godine detaljne istrage po nalogu javnog tužilaštva za organizovani kriminal u Beogradu, uhapšene su osobe osumnjičene za brutalnu likvidaciju 22-godišnjeg Zorana Uskokovića, zvanog Mali Skole. Policija! Policija napolje! Već stave! To je međunarodna akcija koja je zapravo sprovela srpska policija u saradnji sa kolegama iz Europola koji su dali operativne podatke do kojih su došli preko razbijanja poruka koje su slate preko kriptovane aplikacije Sky ECC. Uhapšena su četvorica muškaraca, ono što je za jednim se još uvijek traga. Pretpostavlja se da su njih petorica, zapravo sumnja se da su njih petorica učestvovala u ubistvu mlađeg Skoleta. Zanimljivo je to da je uhapšen jedan za koga se sumnja da je vođa te kriminalne grupe. Peta osoba se nalazi u bekstu i pretpostavljam da će za njim biti izdata potrnica i da će on biti uhapšen. Znači, policija je uspjela da razmontira celu tu kriminalnu grupu, tačno se zna šta je ko radio. Prilikom hapšenja pronađena je jedna maska, svi mediji su objavili tu masku. Sad nismo 100% sigurni da li je ta maska korišćena baš u ubistvo malog Skoleta ili su je koristili za nešto drugo. U svakom slučaju je pronađeno i oružje, ali verujem da je policija imala dovoljno dokaza da ovako nešto sad i uradi, da ima tu neku osnovanu sumnju za ove članove bande. Oružje je zanimljivo nabavljeno iz inostranstva i doneto u Srbiju isključivo radi ubistva mladog Uskokovića. U saopštenju tužilaštva navodi se i razlog zašto je ova grupa organizovala i ubila mlađeg Uskokovića. Svi su tražili motiv. Zašto je to neko, zašto je sad ispostavilo se da smo zaista imali jednu kriminalnu organizovanu grupu koja je se to do tančina isplanirala. Postavlja se pitanje zašto je Skole mlađi ubijen i to samo 20 i neku godinu nakon ubistva njegovog oca, jer Zoran je imao oko godinu i po dana kada mu je otac ubijen nedaleko odatle. Saopšteno je da je iz bezobzirne osvete ubijen Zoran Uskoković. Mi ne znamo tačno ko se svetio i zašto je to osveta bila. Uglavnom podeljene su bile, tačno su po ulogama bili podeljeni. Znači, ovo je organizator, ovo je glavno sumničeni koji je sumničen da je i vođa te organizovane kriminalne grupe. On je organizovao i finansirao sve. Da li je i šta je, sad svi možemo da nagađamo. Ja verujem da će se nešto više saznati kada budu saslušani ovi koji su uhapšeni i među njima i taj nalogodavac, jer pretpostavljam da on će reći koji je razlog, koji su motiv imali da malog Zorana likvidiraju na takav način. Odgovor, nažalost, nismo dobili jer su osumnjičeni odlučili da se brane ćutanjem. Terete se da su učestvovali u zločinu počinjenom 29. januara 2021. u Rakovici. Zoran je ubijen uveče iza jednog supermarketa.
njegovo telo pronašli su radnici koji su došli da rade u toj prodavnici. Kasnije se na videosnimcima koje policija ima videlo da je u Skokoviću prišao čovek koji se maskirao u starca. Ima je na glavi šubaru kaput, čak je čopao i navodno se pridržavao štapom, jeli? Imao je tu silikonsku masku, Skoković ga je video, pošto nije bilo mnogo ljudi, video ga je, ali nije očigledno prepoznao bilo kakve znake za uzbunu. Krenuo je ka tom putiću do svoje zgrade, on je ubijen na 50 metara od zgrade u kojoj je živeo. I čak u jednom trenutku dok su se mimoilazili, Skoković se pomerio da taj starac navodni prođe i pogledao je svoj mobilni telefon i tada je ovaj ubica to iskoristio da iz neposredne blizine puca u njega i ovaj ostao na mestu mrtav. Tužilaštvo tereti 45-godišnjeg Nikolu Ž da je naručio i platio ubistvo malog Skoleta. U njega je pucao Miloš K, koji je navodno plaćen sa 3 kilograma kokaina, čija se vrednost u to vreme procenjivala na 100.000 evra. Verujem da je se malo duže radilo na ovom slučaju, zajedno naša policija sa Evropolom, jer je trebalo te neke kodove da otkriju te skraćenice, da dođu do toga ko zapravo sa kim komunicira. Dve decenije ranije u istom delu grada ubijen je otac malog Skoleta, čije ime i nosi. Stariju Skoković vezivo se za planiranje ubistva Željka Ražnatovića Arkana. Zoran Skoković, stari, znači Skole je ubijen, to je bilo jedno od najbrutalnijih, najbezobzirnijih i najbrutalnijih ubistava 90. godina, znači u aprilu 2000. godine. Je on ubijen, u sred dana njega su jurili, prošli su nekoliko raskrsnica, sve se desilo u 4 sata popodne kada je bilo puno ljudi. Njega su sačekali na raskrsnici na Vidikovcu, ja mislim, i krenuli su da pucu iz njega iz audio pokreta, što je karakteristično za jednu kriminalnu grupu, Zemunski klan. Pored Skoković je ubijen i njegov telohranitelj, inače u to vreme pripadnik srpske policije. Pravo čudo što nije bilo mnogo više žrtava, jer su ovi napadači bili potpuno onako rešeni da ga likvidiraju po svaku cenu, pa i po cenu civilnih žrtava. Kasnije je pronađen na Novom Beogradu zapaljen Audi koji je korišćen u tom napadu u kome su bile dve automatske puške M70, naša kopija Kalašnjikova. Osumnjičenoj četvorici određen je pritvor od mesec dana, dok je za petim raspisana potraga.